cijelu noć plesali, ljubili se i se igrali, ko danas jutri već ne poštili u dozore. I sjajni Joker out. I na nedavno održanoj Euroviziji u Liverpoolu pobedila je predstavnica Švedske Loreen. Čestitamo, ali nije samo pobednica privukla pažnju medija i publike. Jedni od onih koji su na pravi način iskoristili svoja 3 minuta na sceni, to je da budemo precizni, 2 puta 3 minuta. Oni su Joker out, preplesali su svoj prvi Eurosong, a uskoro će doplesati i u Beograd da ih slušamo uživo i u našem gradu. Ovog jutra uživo nam se javlja Bojan Cvjetićanin, frontman ovog sastava. Bojane, dobro jutro i dobro nam došao. Dobro jutro, bolje vas našao. Hvala što ste me zvali. Hvala tebi što si se razbudio. Ukoliko se ja dobro ispratio sinoć nastup Umag Hrvatska, ili nam se javljaš upravo iz Hrvatske? Ili sam nešto pogrešno? U stvari, ne javljam vam se iz Hrvatske, javljam se iz kuće našeg bubnjara. Upravo krećemo na generalnu probu za ovogodišnju turneju, tako da tehnika mora da radi, da bi mi mogli da sviramo efikasno, tako da evo, kad završim intervju idemo. Idete. Sad pa kako ste, da li ste uspjeli da se malo odmorite? Mislim da smo jedva čekali da počnemo sa koncertima. Fizički odmarali jesmo, iskreno već u Liverpoolu, stvarno smo si nekako rekli da trebamo vreme za sebe i kad smo dole, tako da mislim da smo neke normalne količine ispavali, tako da fizički nismo preumorni. Gde si nestao posle Eurovizije? To je bila opšta potera i pitanje na društvenim mrežama. Da li je neko video ovog dečka? Da, u stvari je vrlo jednostavno. Ja sam izgubio svoj mobilni telefon i otišao sa porodicom u London još za 1 dan, pošto imam jedan deo porodice tamo, tako da smo taj dan posle Eurovizije preživjeli skupa. Pa neka si uživao i sad 21. mesto, mada sad zaista u vašem slučaju to mesto uopšte nije neko merilo uspeha koje je Joker out postigao, ali opet kada pogledaš tu listu, šta si ti očekivao? Vidjeli smo vaše radovanje i bili ste u toj nezahvalnoj situaciji da vas poslednje prozovu u polufinalu. Da, pa iskreno naša očekivanja su bila manje vezana na rezultat i više vezana na rezultat posle Eurovizije, i to jest, htjeli smo vidjeti da li će nam se dići brojke slušatelja, da li ćemo dobiti pozive za koncerte van slovenske ili recimo balkanske regije, i to se sve desilo. Čak smo i prevazišli sve što smo nekako očekivali, naime na svim streaming platformama smo dostignuli te neke viralne top liste. Naša pesma je bila juče 4. najslušanija ili 6. najslušanija od Eurosong pesama, tako da šta se toga tiče mi smo prezadovoljni. Pratio sam taj Spotify i negde vam javljaju fanovi iz celog sveta koji ste na tim listama i to je zaista najveći uspeh. Sad, kakvo je tvoje iskustvo sa Eurosongom? Ukoliko ne grešim, u nekom intervju sam gledao da kažeš da ne biste ponovili to. Ne, nikako ne bi to ponovio. Vrhunska priča u životu je Eurosong. Presrećan sam što smo to uradili, što smo to doživjeli. Stvarno je bilo prelepo. Nikad ne bi zamenio to iskustvo, ali opet to je takmičenje i mi smo muzičari koji želimo da stvaramo muziku za sebe i za svoje fanove. Teško je muziku staviti u neki broj. I mislimo da smo svoje dostignuli sa Eurosongom, doživjeli smo šta smo želili da doživimo, ali dosta nam je toga, da. Da, i sad ono što si ti doživeo i što također se komentariše, a neće proći ni ovaj intervju bez pitanja o tom druženju sa Karijom, predstavnikom Finske. Pa to bukvalno, ja mislim da sad postoje profili na TikToku i Instagramu koji samo skupljaju vaše video snimke. Vi ste se upoznali na nekom pre-partiju Eurosonga zapravo, je li tako? I počeli da se družite. Pa da, u stvari
sav taj hype oko toga nas je iznenadio, tako Kariju kao i mene. Mi smo se upoznali u Madridu na pre-partiju i od tad smo nekako ostali na liniji. I njemu i nama je bilo teško što se tiče tog nekog konstantnog medijskog udara na kom smo bili, tako da to druženje nam je bio nekako ventil. Da se maknemo od svega. Ventil. I sad, da li će možda ovo druženje izroditi neku muzičku saradnju i kako se muzički razumeju Finac i Slovenac? Pa, nismo još pričali o nekoj suradnji. Znam da je Karija veoma zainteresovan da dođe u Sloveniju i rekao je da bi želeo stajati s nama na bini, tako da to će se sigurno desiti negde do kraja avgusta. Najverovatnije ja idem u Helsinke u početku juna, tako da ćemo se družiti dalje, da. A vidjet ćemo za muziku. Vidjet ćemo za muziku. Sad kad smo već kod muzike, hoću te pitam ovog jutra, mnogi su za Joker Out čuli zahvaljujući Euroviziji, a vi imate zaista sjajne pesme i pre Carpe Diem i ovog jutra hoću od tebe izbor 2 numere Joker Out, koje, na primjer, nisu čuli oni koji su vas upoznali tek na Euroviziji, a koje obavezno treba da poslušaju, čuju. Na primjer, ja ću da dam svoj doprinos, na primjer, numera Ona. Odlično, ja bi isto rekao Ona. Ali evo, pošto ste vi rekli Ona, ja ću da kažem za vaše slušatelje još pesmu Demoni i recimo Novi val. Demoni je isto numera na srpskom jeziku, verovatno zbog toga. Zato da. Sad, kako su stranci razumeli... Da, zato. Nije... Reci. Tako. Ja rekao, Demoni nisu baš Joker Outovska pesma šta se zvuka i stila tiče, ali svakako neki zanimljiv eksperiment s naše strane u srpskom jeziku, tako da mislim da bi se najlakše približili našoj muzici, da. Kako su stranci razumevali slovenački, trudio se iz petnih žila da nauče tekst pesme? Da, jako zanimljivo je bilo gledati ljude kako pokušavaju imitirati taj slovenački jezik, pošto možete zamisliti da nije najlakše za ljude koji ne govore ni reč. U stvari bilo je krasno. Najviše mi je ostao u memoriji jedan dečko, 4-godišnji momčić u Madridu, došao je do mene u hotelu i otpevao mi ceo refren u slovenskom. Pa to je zaista uspeh. Treba prelomiti jezik, što se kaže za ove naše jezike. Sad, pevaće se i Carpe Diem, i Demoni, i Ona, i Novi val, uskoro uživo i u Beogradu. Ukoliko ne grešimo, ovo će biti vaš drugi nastup u našom glavnom gradu. Ako ne grešim, prvi je bio 2022. 15. juna ste gde? Hajde da čujemo tebe. Ja znam, ali podeli sa nama. Pa evo, 15. juna smo na Ušću, na takozvanom Beer Festu, ako se ne varam. To će biti jedna vrhunska žurka i evo, sad posle Eurosonga se radujemo da vidimo kakva će reakcija publike biti. U Umagu smo vidjeli da je publika odlično reagovala tako na ostale pesme, a pogotovo na kraju i na Carpe Diem, tako da vidimo kako srpska publika peva. Pa ja mislim da će vas i to iznenaditi. Koliko sati znate li počinje vaš nastup? Nemam pojma, ali kad ću znati javljam vam, tako da samo ubacite to uključenje. Nadam se da ćemo razgovarati do 15. juna ponovo. Naprimjer, otkrivajte sada publika u regionu i, naprimjer, meni su rekli kao, pa jesi ti slušao kako Bojan iz Joker Outa peva pesmu Maneskina i onda uđem u preglede i ovo izvođenje koje sad upravo gledaju naši gledaoci ima skoro 1 milion pregleda, ukoliko ne grešim. Da, to sa Maneskinima je bio nekako, to je bila želja RTV televizije kad sam bio voditelj prošlogodišnje emisije EMA, znači izbora za Euroviziju. Ja sam nekako bio protiv, ali kad su mi rekli da ću da pevam sa Majom Kevc, onda sam odmah rekao da mogu. Da, onda nije bilo dileme, pretpostavljam. Ne. I vrhunski je ispalo, tako da sam zadovoljan. Ispalo odlično. Kako izgleda, Bojana, evo sad za kraj vaš naredni period, ovo leto, evo kažeš u kući si kod bubnjara, spremate se za probe? Da, ovo leto će biti
poprilično hektično, imamo baš zapunjen kalendar sa koncertima po regionu. Pre 2 dana smo bukirali uspešno prvi koncert u Dublinu i za sledeću sedmicu nekako očekujemo još booking za 3 engleska grada, a kasnije, posle oktobra, kad imamo koncert u Areni u Ljubljani, nadamo se na neku turneju Poljske, Španije, Nemačke, Finske, Švedske. Skromno. Skromnost vam je vrlina, pretpostavljam. Pa iskreno je, to su, ići ćemo polako, male prostore ćemo probati da popunimo, ali laganim korakom nadam se da daleko dođemo. Laganim korakom gazim, svaka vama čast još jednom na svemu onome što ste pokazali na Eurosongu. Čekamo vas 15. jun, Belgrade Beer Fest, Ušće. Pratiš li vremensku prognozu za jun? Nešto nam je ovaj maj bio kišovit. Plašiš li se da ćete pod kišom nastupati? Pa, znate kako, nismo i šećera, a nije ni publika, tako da i ako će padati kiša, bit će sve okej. To si dobro rekao, hvala ti. Najlepše, oni nisu od šećera, oni su Joker Out, bio Bojan Cvjetićanin. Slušamo ih uživo i 15. juna na Ušću u Beogradu u okviru Belgrade Beer Festa.